intergledala taj film. Okreći stranu, ne unazad! Unapred! Zdravo, deco. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Šta ja znam. Današnje teme su nam farma, politika, svadba. Čuvaju se domaće životinje. Ne, nego se hrane domaće životinje. Kad ti poraste, odnosno zasadiš, ti samo sve to okupiš ovako. Ali treba da pomeriš mislom i da pritisneš da zakupiš. I tu drveće, imaš tu životinje, imaš hranu, imaš vodu. Tu ima izbacivanje, pa sinoć je bilo nešto novo da se ubacuju. Ti što su ispali. Kao dođe neki čovek, sedne na stolicu i priča s velikim bratom. Tamo žive koke i konovi i tamo živi krava petao. Tamo živi ovan i krave. Na farmi imaju domaće životinje, a kod velikog brata ne. Da imaš puno životinja, onda je to kad je sastanak, onda idu da nešto se dogovaraju, što treba da rade i onda oni to urade. Ja sam čula u farmi da se jedna krava zove Boža, druga valjda Jelena, ili tako? Moja mama gleda farmu 4. A znate šta znači kada je neko VIP? Ja znam! Trena na telefonima. Imaš tu prijatelje. Ako zaista uđeš kod nekog prijatelja, imaš dole, ovako poređeni svi prijatelji. Imaš tu levo, desno, kad klikćeš i onda nađeš kod koga ćeš prvo da uđeš u poradu. Kao na VIP-u neka zastava. Nema. Ovakva plava. Pa onako. Misliš crvena? Plava sam rekao. Ko je seljak? Dečak. A seljačina? Devojčica. Seljak je, ona isto krade stvari. A seljačina je kad nešto uradiš. Ubiješ. Pa ubiješ. Ubijem nekog, onda sam seljačina. Da. Seljačina je kad neko cepa nešto namerno i to, a seljak je kad nije bogat, kad je onako u selu živi i tako. Tako. Ja bih rekao kad je lopov, tako. To je seljačin? Da. A seljak? Pa seljak je kad nešto lomi, ali tako nas uzme, ukrade i tamo nešto pokvari. Seljak je kad nešto uzme, lomi i pokvari. Seljak je jedan farmer koji nosi mlijeko od krave. Političari su oni što kupuju. Ono si zaboravio šta je političar. Se sjećaš kad nam je Dijana pričao šta je političar. To je poslastičarnica. A šta oni radi? Oni kradu i ubijaju se pištoljem. Moj tata je policajac i stalno gleda na televiziji nešto o politici i ja nije mi zanimljivo pa moram da sigam. A kako oni izgledaju? Oni izgledaju baš nekako belo na to i moraju obavezno da peru ruke kada završe. Pa na kudelcu, kravati. To je najvažnije. Rekao sam samo da ne pitaš li to nije za malu deću od 5 godina, na primjer. Ja imam 5 godina. Pa imam ja 5,5. A ja sam jedan i su u bioskop, da ga čutane. A sad ne pričam o duki o bioskopu, nego o politici. Svadba, ja znam što je svadba. Svadba je to kada svi ljudi dođu tamo na svadbu. Svadba? Pa kad se neko ude? Ne. I ženi? Da. Jel znate šta je to svadba? Svadba? Da. Kad se neko ženi. Kad se neko ženi. Pa je kad se oženi i onda nađe svoju kuću.
Venčanje je kada se muž i žena venčuju da rode bebu, a svadba je kada svi ljudi dođu pa nešto rade. Deca se igraju, a ljudi onako sednu za klupu i jedu. Ženi ima mlada u haljini beloj veliko, a ona je kako zove. Mlada žena? Da. On je ukrav isto kao ono, političar. A mlada žena treba da... U crnu da se obuče. Da. I cipele neke crne. Kad se neko venčani, onda? Šta onda? To je svadba. A ja imam... Ja imam kuma i kumića. Šta je razlika između kuma i kumića? Kum je preko puta. Kum je kad je nekom daleko tako od kuma i tako on ne dolazi puno pa dođe kod kuma. Kum je muž od kume. Či od kuma. Kad se neko ženi i onda on dođe na svadbu i tako postaju kumovi, upoznavaju se i to. O, ja. On, eto ti je najdraži posao. E, da, jeste. Kad se neko smijetili sa tim tugom, i onda nastaju kuma. Dolaze kod mladi na svarbu. Kum da pije, da se jede, pa onda nam da neke sokice. Drugari, bilo je to sve za danas. Budite sa nama i sledeće nedelje kada ćemo pričati o kriminalcima i lopovima. Čućemo i ko je iskren i šta radi doktor. Budite sa nama i sledeće nedelje. Ćao! Ćao! Ah!